Idemo, a? Dobro ti kosti. Da, lepa ti frizura. Ko ti frizura, maj? Made by... Ma kakav šobota, bre? Gde? Šobota? Pa ja nije umro šobota. Pa valjda smiješ da kažeš svojim obožavateljima kako žena slika. Deni Ilić na Facebooku, da znate, Deni Ilić. Učite ga ti. Ma nemoj. Ko želi da se trenira može da dođe ovde kod nas. Evo, izvolite. Evo čim... Možeš i tamo. Kaži kozmetik. Recke. Ko stavlja na kosu? Šta će tebi dobro dao? Ja koristim. Make-up. Naručit ćemo 5 kozmetik. Je gotovo? Je gotovo? Okej. Znači, završavamo foto session. Goodbye!